nekakvi bolesni, treba još da nam bude buđava kuhinja. Neću da budu malo. Janjuša, 13. budu je vujka. Ne znam. 12. 13. Svi smo mrtvi, bolesni, treba još da nam bude buđava kuhinja. Je to za sudove? Stvarno mi je za sudove, ljudi, šta? A mogu samo napraviti, ima čaj, taj uvijek. Ne može, brate, treba mi još malo, kumića. Molim! Ulje, nadaći se kad nešto, što ti ne daš. Što da mi dopočeš? Pa, brate, ne može, ceo dan, bre, nešto preko mene se... 12. 13. Svi smo mrtvi, bolesni, treba još da nam bude buđava kuhinja. Neću da budu.